I u Novoj Pazovi biračka mesta otvorena su na vreme i izborni dan protiče bez nepravilnosti. Mi smo građane Nove Pazove pitali šta oni očekuju od izbora. Pa šta očekuje? Dobro, promenu neku. Da bude bolje. Otkud znam? Ništa se ne znam, zaista ne znam ništa. Pa mi se nadamo boljem. Da će buke. Da bude bolje, da bude stabilnije, da ima ko je plaćen za to da vodi računa. Očekujem da najbolji pobedi. Zdravlje kad bi mogao, drugo ništa. Izborni dan počeo je po protokolu, otvorena je izborna jedinica tačno u 7 časova. Imamo ukupno po biračkom spisku 1303 glasača. Imamo 15-ak prijavljenih za kućno glasanje, to idemo od 11 časova po kućama. I tako za glasanje je potrebno da imate ovaj dokument sa slikom, matičnim brojem, lična karta ili pasoš.